NALED kao jedna jako važna institucija u Srbiji, gospodine gradonačelniče, juče je zvanično obeležila 10 godina rada. S obzirom da ste aktivno učestvovali drugi mandat kako ste u upravnom odboru ove institucije, odlično poznate njen rad, s obzirom, kažem, na aktivno učestvovanje, pa evo da kažemo o značaju rada za Srbiju i lokalne samouprave NALED-a. Ako se vratimo malo u prošlost i sumiramo tih 10 godina, nekoliko faza rasta u NALED-u je bilo od početka stvaranja ove organizacije do probijanja te organizacije na, da tako kažem, prostoru naše države, do toga da je u zadnjih nekoliko godina doživela značajan uspeh i priznanje na svim nivoima. U zadnjih nekoliko godina je NALED zaista jedan partner vladi Srbije u borbi za reforme i uopšte suština postojanja NALED-a jeste da Srbija bude bolje mesto za investiranje i lakše mesto za poslovanje preduzetnika i investitora, da iz toga proistakne bolji ekonomski rast i zapošljavanje. Mislim da je NALED uspeo u tome, da uspeva u tome bolje reći, i da će u narednim godinama pokazati da ima još puno dobrih predloga. Nekoliko argumenta stoji iza NALED-a. Pokrenuli smo žestoku borbu protiv sive ekonomije. Bili smo partner vladi Srbije na uvođenju elektronskih dozvola i primjenu novih zakonskih rešenja u oblasti planiranja i izgradnje. Sertifikacija opština sa povoljnim poslovnim klimom je takođe jedan od značajnih projekata. Elektronska uprava, izdavanje sive knjige gde se prema svim institucijama jasno kaže šta ne valja i kako treba unaprediti da bi poslovanje bilo lakše itd. itd. Pored toga, u zadnjih 4 godine je zaista rad upravnog odbora bio dosta značajan, uopšte renome NALED-a je dosta porastao i meni je čast što sam bio u dva mandata i još uvek ja sam u upravnom odboru NALED-a. Treba reći da zajedno sa mnom u tom upravnom odboru sedi direktor Gorenja, Stanka Pejanović, generalni direktor Coca-Cola, direktor SAP-a za Srbiju, vlasnik jedne velike trgovinske kuće Gomex, da je do skoro sedeo gradonačelnik Sremske Mitrovice, koji je sad ministar za poljoprivredu, da je u prošlom mandatu sa mnom bio Bratislav Gašić, gradonačelnik Kruševca, posle toga ministar za odbranu, da je tu i Ana Brnabić, naravno, o kojoj se ovih dana dosta priča, koja je sada ministar za lokalnu samoupravu, tako da se vidi da je resurs NALED-a, da je resurs NALED-a da su ljudi. Kada pogledamo sve te ljude sa kojima vi često sarađujete i delite zajedničke brige na nivou lokalnih samouprava, da li možemo da konstatujemo da ima pomaka u tom ravnomernom razvoju Srbije, čemu se teži? Pa ja mislim da ima, ali da je nedovoljan. Dakle, treba baciti akcent na ravnomerni razvoj Srbije u svakom pogledu. To se radi ulaganjem u infrastrukturu i to se radi tako što ćete neke nerazvijene oblasti u Srbiji pomoći i kroz subvencije, ali i kroz uslove poslovanja. Vi danas nemate jasne subvencije za nerazvijene opštine kao što je Crna Trava, zašto bi poslodavac išao tamo? Kad mu kažete da je nerazvijena, da je devastirana, da je depopulisana, vi mu u stvari kažete da ne ide tamo. Ali ako mu date neke državne subvencije ili neke značajne poreske olakšice, onda ga tamo upućujete. Dalje treba raditi na infrastrukturi, na jačanju kadrova, imam puno posla, mislim da je država trenutno prezauzeta finansijskom konsolidacijom i da ove aspekte ne vidi ili ne stavlja trenutno u prvi plan, ali mislim da će to doći na red. Da li je zapravo uloga NALED-a u tome da stalno kao partneru vladi Srbije, odnosno državi, ukazuje na probleme sa kojima se na lokalu ljudi suočavaju? NALED je nastao iz jednog programa američke ambasade, mega programa USAID-a, čiji je tadašnji fokus bio upravo povećanje ekonomskih aktivnosti u lokalnim samoupravama, a onda je nastao kao organizacija između javno-privatnog partnerstva, odnosno javnog sektora gde spadaju lokalne samouprave, privatnog sektora, odnosno uspešnih kompanija privrednih i nevladinog sektora. Znači jedan dijalog između javnog, privatnog i nevladinog sektora sa ciljem da se poboljša ekonomsko okruženje Srbije i uopšte svih lokalnih samouprava. A naravno da je u fokusu razvoja lokalnih samouprava i pitanje decentralizacije. I to će verovatno, kao što sam rekao, u nekom narednom periodu biti tema.
Na Belom dvoru je svečanost održana, bili ste prisutni, da li možemo da kažemo kako je bilo i da li je poruka ipak Srbiji poslata odatle? Pa ja mogu da kažem da je zaista bilo juče lepo biti na Belom dvoru. Ja sam sa nekoliko članova upravnog odbora bio neka vrsta domaćina, sačekivali smo goste, bilo mi je dosta prijatno da sačekujem sve ove zvanice, bilo ih je preko 500 značajnih zvanica iz oblasti politike, diplomatije, privrede, mnogih ministarstava. I sam dolazak tih ljudi i to veliko interesovanje je dokaz da je NALED prepoznat u srpskim okvirima kao značajna institucija.